Budući u svakom skupštinskom odboru većinu će imati stranke koje čine vlast. Opozicija sumnja da se iza namere da se poboljša rad odbora skrive ideja da DSS ostane bez jednog mandata. Tu nameru nalaze u činjenici da je administrativni odbor koji treba da odluči da li će Dragan Šormez i dalje biti poslanik proširen sa dva člana vladajuće većine i to sa poslanikom PUPS-a i Demokratske stranke. Sada u administrativni odbor imate odnos 10:7 u korist vladajuće većine. I to tako što su ubačeni oni članovi vladajuće većine čiji ukupan zbir bez G17+ na njihovoj strani treba po određenom konkretnom pitanju da prekrije broj članova administrativnog odbora koji su za drugačije rešenje. Dakle, govorim o mandatu Demokratske stranke Srbije. Opozicija navodi da vlast pokušava da nadomesti dva glasa iz G17+, koji ne žele da glasaju za to da se DSS-u oduzme mandat. Zaista ne mogu unapred da znam kakva će odluka biti doneta na administrativnom odboru što se tiče tog spornog mandata narodnog poslanika Dragana Šormaza, ali ono što znam i što mogu da potvrdim, ne znam po koji put, je da ćemo moj stranački kolega Željko Ivan i ja glasati za to da mandat u ovakvom izbornom sistemu pripada stranci, a ne pojedincu. Predsednik administrativnog odbora Nenad Konstantinović kaže da i za proširivanje odbora nema skrivenih namera i da će se uskoro rešiti status Dragana Šormaza. Izjašnjavanje o mandatu Draganu Šormazu mi nismo do sada imali na administrativnom odboru, imaćemo, nadam se, na sledećoj sednici. Jedina partija koja je najavila svoj stav i kako će glasati, to je LDP i danas Čedomir Jovanović, koji je rekao da oni se očigledno zalažu za to da poslaniku može da se uzme mandat ukoliko on misli drugačije od predsednika svoje partije. To ja ne mogu da podržim kao stav i ne mogu da podržim kao princip. Moj lični stav i moj lični princip je taj da ne mogu se otimati mandati narodnim poslanicima. Količina ulja u kosi nije istovremeno i znak političke ozbiljnosti. Mi smo jedina stranka u ovoj skupštini koja nije konvertirala ostavke svojih poslanika. Jedina. Taj čovek nije sazvao administrativni odbor mesecima. Upravo zbog toga što poslanici vladajuće većine, i to onaj deo koji pripada Dinkićevoj partiji, ne žele da glasaju onako kako to želi Demokratska stranka. To je da uzmu mandat Demokratskoj stranci Srbije. Šormazov mandat. Baš je to da nismo ovde gde smo, možda bi se čak i nasmejao na takve gluposti. Dragan Šormaz, glavni junak današnjih zasedanja, kaže da bi volao da administrativni odbor što pre razvrši njegov slučaj. Motiv to da ću ja biti deo vladajuće većine kao poslanik nije. To nije motiv, niti može biti, jer im ja to nikada nisam obećao. Ni sa jednim u njih o tome nisi razgovarao. Šormaz je u maju isključen iz DSS-a zbog javno iznetih kritika na račun lidera stranke Vojislava Koštunice, a u parlamentu od tada nastupa kao samostalni poslanik.